Dobroveče, poštovani gledaoci, gledate još jedno izdanje emisije Gost u studiju. Mi razgovaramo večera sa Vladimirom Đukanovićem, članom predsjedništva Srpske napredne stranke, narodnim poslanikom i eto, našim kolegom. Dobroveče i dobro nam došli u studiju. Dobroveče, bolje vas našao i hvala na pozivu. Evo, neka tema koja se nameće pred ovo naše gostovanje i pred 13. april, to su protesti u Beogradu, jedan od 5 miliona. Šta možemo da očekujemo od tih protesta? Da li možemo da očekujemo neku kulminaciju protesta? Nazire li se neko rešenje? I kako vi vidite ove događaje u protekla 3 meseca? Pa najprije bih rekao da ovde se vrši jedna manipulacija. Mene je danas zvala jedna novinarka jedne strane agencije, pa kaže eto da date komentar na proteste koje se odvijaju 4 meseca. Prvo, oni se ne odvijaju 4 meseca, oni se odvijaju koliko negde. Tu su negde oko 3 meseca. Pa ne, nego kad saberete koliko je to dana, eto neka bude 16 dana, koliko to sve kada se sabere, jer samo subotom su ti glavni protesti u Beogradu, tako da vi kad to saberete to neki 16 dana. Znači, nemaju oni kontinuirano sad svaki dan, pa da kažete kako imaju 4 meseca protesta. Znači, oni se tako okupe u Beogradu u nekom malo većem broju, sada je to značajno opalo. U početku je to bilo nekih 6-7 hiljada ljudi, do 10 u jednom momentu je bilo. Sad to već ide 1500-2000 ljudi i to je, kad gledate po brojnosti, benigno takođe jednu manipulaciju vrše, a to je kada kažu da više od 100 gradova se odvijaju protesti, ne odvije se od 100 gradova. Ne možete da nazovete protestom ako ima 5 ljudi na protestu ili ako ima 1 čovjek. Imali smo situaciju dalje u Knjaževcu gde je dugo vremena, s početka svega toga, 1 čovjek vodio protest. Tako da vi sve nikad sakupite kao tih 100 gradova, tu nema sveukupno, pa ne znam, ima 5 hiljada ljudi. No, nije to ni bitno. Ovde je problematično što ta brojka može svakako i da vas zavara i oni činjenica nemaju podršku. Znači, oni su apsolutno van svake podrške i ono što je jasno i vidljivo, to je da tu grupaciju više uopšte ne zanima rejting za izbore, niti ih interesuje izbori, što je najgore. Ta grupacija ljudi je do te mere radikalizowana da oni nemaju drugu opciju osim ili da odustanu od ovih budalaština što rade, ili da idu u ekstremnu varijantu da uđu u nekakav konflikt, da bi bili primećeni, da bi neko uopšte obratio pažnju na njih i da bi eventualno tako pokušali da ostvare neke svoje političke ambicije i ciljeve, a suštinski to se svodi da sa ulice dođu u priliku da eventualno dođu na vlast. Vidjet ćemo, oni najavljuju svašta za subotu, da će da kampuju recimo, da će šatore da donesu, čak idu im te cirkularne poruke, to je vrlo zanimljivo po ovo, do kojih smo eto došli, pa se savjetuju da se dođe dan ranije. Neki su, kaže, već i u Beogradu, otprilike nalaze smešta i kako već. Šta oni tu zaista žele tim da postignu, ja ne znam. Mislim da je vlast do sada bila maksimalno tolerantna i više nego tolerantna i to nama stvara ozbiljan problem. Kad idemo ovako, obilazimo Srbiju, ja konkretno imam taj problem jer u svakom našem opštinskom odboru ljudi me dočekaju i kaže, ste vi normalni, zašto sve ovo dopuštate i imate ozbiljan bes našeg članstva koje je ogromno i koje kaže, znate šta, ako ovde država više neće da reaguje, mi ćemo sami da se organizujemo, pa ćemo da reagujemo. I to mora da se spreči po svaku cenu i ja zato molim naše članove da se smire, da slušaju stranačko rukovodstvo i državno rukovodstvo i da shodno tome i postupaju. Znači, nemojte da se ništa samo organizujete, svakako budite u pripravnosti tog 13. Budite u vašim opštinskim odborima, gradskim odborima, družite se, pratite situaciju. Za ne daj Bože, svakako tu ste, ali bi zaista zamolio naše članove da postupaju mirno i da na svaku provokaciju, a bi njih će biti sve više, jer nervoza raste kod ovih, na svaku provokaciju da odgovore sa osmehom na licu. Često se zove proteste i sve češće se upotrebljava reč radikalizacija. Kako odgovoriti na to? Pa, osmehom na licu. Znate, oni su u ozbiljnom problemu. Oni su dobijaju iste istraživanja kao i mi. Oni više ne mogu da poprave svoj rejting, pa još da su toliki. Nema šanse. Znači, do te mere su kod naroda ogađeni,
svojim postupcima da ne postoji šansa da poprave rejting. Mislite da im to ne ide u prilog? Pa ne ide im to u prilog, ali to opet ne ide ni državi u prilog zato što kad uđete u konfuznu jednu situaciju, oni šalju nenormalne poruke, vrše nasilje bez ikakvog povoda, onda tu može da se desi da dođe do ozbiljnih incidenata. Znate, ti ljudi ne mogu da prihvate činjenicu da ih narod neće. Jednostavno ne žele ljudi da imaju bilo kakve veze sa njima i da takvi, ne de Bože, se vrate na vlast. I sad pazite, oni neće da idu nikakve izbore. Sve su da na izborima nemaju šta da traže. Ne žele nikakav čak ni program ni alternativu da ponude. Nemaju čak nikakvu ni infrastrukturu. Vi kad pogledate sve te političke partije, to su ili nikakve infrastrukture ili možda čak ne, evo ovo što je lider, govorimo o Đilasu, on nema ni stranku. Nije ni formio stranku. Većina stranaka koji tu postoje su kupljene stranke. Imate tu situaciju sa Vukom Jeremićem, on je svoju stranku kupio od ovog iz Trstenika, onog Aleksića, poslanika, koji ima već registrovanu stranku, i onda je kupio ovaj od njega i dao mu mesto potpredsednika. To tako, nažalost, funkcioniše. Tako da, jedini način da oni ostvare neke svoje političke ambicije je da prave nasilje. Nema druge. Njima je protest počeo značajno dopada. Zašto su izveli sve ono ispred RTS-a? Pa da bi privukli pažnju na sebe i da bi rekli, evo, ipak se mi kao za nešto borimo. Iako je to nenormalno. E sad, šta je tu njima glavna muka? Oni bi najviše volili na svetu da sad tu bude okolo njih policija. I da sad njih policija krene da mlati, odnosno da interveniše, što inače bi trebalo da uradi u jednom momentu, zato što je potpuno nenormalno da se ponašate na takav način kao što se oni ponašaju. Međutim, nema nigde policije. Sad oni ne znaju šta će od besa. Oni sanjaju da budu uhapšeni, oni sanjaju da budu privedeni kako bi onda glumili žrtve, pokušali da internacionalizuju ovu problematiku i da se na neki međunarodni nivo podigne ovaj čitav ovaj problem. Meni je vrlo bilo zanimljivo, zvao me novinar Ruske izvestije, verovali ne. To je ozbiljan časopis. I kaže, ja, gospodine Đukanoviću, kako sad oni se to već, sa ruskim naglaskom, i kaže, znate, da li biste vi pristali da Ruska federacija posreduje između vlasti i opozicije se reši problem? Ja u potpunom šoku. Zašto bi Ruska federacija posredovala u takvom jednom unutrašnjem pitanju, ako uopšte postoji to pitanje? I onda on meni rekao, kaže, pa znate, gospodin Mlađan Đorđević, to je inače ovaj Đilasov najbliži saradnik, eto, on je nama rekao da, a on vadi ima tamo neke lobiste koji su bili deo bivše ruske administracije koja je tu bila za Balkan, sad je to dosta promenjeno, pa on preko njih i dalje tu lobira, on nam je rekao, eto, da to ne bi bilo loše da se Rusija umeša. Ja kažem, znate, to je besmisleno potpuno, zašto bi Rusija to radila i trošila svoju energiju na nešto što suštinski ne postoji u Srbiji. Oni valjda pokušavaju da naprave da ovde postoji podela na dve Srbije, koje su jako zaraćene i ne znam, postoje veliki rovi među njima. Moram da odmah kažem, ne postoje nikakve dve Srbije, postoji jedna izrazita manjina, to su oni, koja uzurpacijom i najgorim terorom prema većini pokušava, kogod to deluje paradoksalno, oni zaista terorišu većinu, pokušavaju da dođu do nekih svojih ciljeva. I to je negde njihov cilj, oni pokušavaju možda da dođu do nekih tih pregovora, razgovora sa vlastima, da bi eventualno došli do situacije možda neke prelazne vlade i tako to, što naravno ne postoji nikakva šansa da se ispuni. Ponela ih je valjda ta neka prva energija koja se mogla da nađe na tom protestu, pa zamislite, došli su do jedne faze kada traže jedan nenormalan i krajnje nadrealan zahtev, a to je da Vučić podnese ostavku. Sve ih pitate, ste vi normalni ljudi, zašto bi Vučić podneo ostavku? Eto, zato što njima se to tako sviđa. I to su ljudi koji su već ušli u fazu ludila sa kojima ne možete normalno da razgovarate. Vrlo je značajno da se istakne podatak da je rađeno istraživanje među ljudima koji demonstriraju. 28,5% njih ne podržava ni jednu jedinu političku opciju koja šeta na tom protestu. Na drugom mestu je Savez za Srbiju sa 27%, oni koji ga podržavaju. Što znači da oni unutar samog tog protesta nemaju nikakvu značajniju podršku, ali valjda ti medijskim spinovanjem, logistikom kojim se daje i sa zapada i naravno od raznih tajkuna i tako dalje, misle da mogu da dobiju negde na važnosti i da javnost nekako njima priđe, ali za sada im to ne da ne ide, nego naprotiv, sve se više gade narodu.
Da li je bilo nekih pokušaja da vlast uspostavi neki dijalog ili da se reši ova situacija na neki način? Pa ne znam šta da rešavamo. Znači, ovo je krajnja uzurpacija. Ovde bi trebali nadležni organi da rade. Izađeš na neprijavljeni skup, stigne ti prekršajna prijava, identifikujete neko, mislim, ne znam šta da rešava, ne znam šta hoće prvo. Postavljeni su neki zahtevi. Pa ste čitali te zahtevi. Fair izbori. Pa šta znači fair izbori? Ne razumem. Isti su uslovi, ista su pravila kao kad su oni bili vlasti. Ja ne znam šta hoće. Evo ja, ako mogu da svojim autoritetom, mada ne kažem da ne znam kakav ja to... Nisam neko ko može to mnogo da utiče, ali evo ako mogu da uputim jedan apel, ja molim, evo ako bude izborna kampanja, da se Srpska napredna stranka ne pojavljuje ni jednom u medijima. Vi ste toliko samo uvereni. Ni jednom i da 24 časa samo se oni pojavljuju. I molim i Radio televiziju Srbije, i Pink televiziju, i Happy, i šta god. Ja vas ljudi ovako molim, zovite ih što češće. Ja tvrdim da svaki njihov nastup je bar 5% za nas. A njima, do duše, više ne može ništa da se istroši, ali još će značajnije padati. Ne znam šta drugo da predložim. Ne znam šta traže. Vi da čitate te uslove, pa to... Ja ne znam, jesu ti ljudi imaju neke škole, su pismeni, da li je moguće da neko traži takve gluposti koje su potpuno nerealne, nesprovodive u praksi? Ne znam šta hoćete. Ovo su birački spiskovi, ali i upotreba mobilnih telefona na biralištima. Ali... To je dobro pitanje, birački spiskovi, pa čekajte ljudi, oni su doneli zakon, u njihovo vreme je donet zakon, i što je mogao da pohvalim, to je dobar zakon, da imamo jedan jedinstveni birački spisak, on je centralizovan, znači nema biračkih spiskova, imamo birački spisak, jedan jedinstveni, i može da izvrši uvid svako u njega kada god hoće, čak i mora kažem da stvarno nikad nije bio ažurniji. Vrlo ažuran je birački spisak. Ako neko od njih ima problem neki, pa kažu, evo, našli smo negde nekog mrtvoga, nije izbrisan i to, evo, dođite ljudi prijaviti da ga izbrišemo. Ili, ne znam, ako neko nov trebalo bi da se upiše, a slučajno primete da nije upisan, dajte ljudi odmah da ga upišemo. Uopšte nije sporno. Znači, to je nadležno ministarstvo za lokalnu samoupravu. Odete tamo fino to, predložite i molim lepo, ne znam šta je problem. A ovo što ste rekli, zabrana upotreba mobilnog telefona, pa ona je zabranjena uvek bila. Znači, vi nemate pravo koristiti mobilni telefon na biračkom mestu ukoliko neki njihov član odbora vidi da neko koristi mobilni telefon, recimo slika, ono kada se glasa, dužni ste da ga udaljite iz biračkog mesta, ako vam to ne zna koliko znači, mada to znate u eri društvenih mreža i tih pametnih telefona, teško ćete to sad moći da u potpunosti iskontrolišete, ali evo, ako... Da li je bilo nekad nekih primedbi po završetku izbora koji je dužan svaki član? Ljudi da znaju, znači prvo oni imaju mnogo više članova u biračkim odborima, opozicija je značajno u prednosti u biračkim odborima, jer izađe više opozicijonih opcija i vlasti je, da budemo iskreni, u biračkom odboru krajnje desetkovana. Znači, ogromna većina je oni koji su opozicijno nastrojeni u biračkim odborima. Barem je do sada tako bilo. Vidjet ćemo kako će biti narednim izborima, sve zavisi koliko se lista prijavi. Kada ste već tamo, i ako primetite da postoje takve strašne nepravilnosti kao što tvrdite, dužni ste da kao član biračkog odbora upišete primetbu u zapisnik. Jedino na taj način Republička izborna komisija može da razmatra eventualni prigovor koji bi došao i da se vidi da li je na tom biračkom mestu došlo do povrede nekog biračkog prava, odnosno izbornih pravila, i da eventualno poništi izbori na tom biračkom mestu. Ja ne znam, evo, bili su sad i beogradski izbori, odnosno prošle godine. Ja se izvinjam, ali nismo imali koliko, 4-5 primetbe. Ne mogu sad više setiti gradskoj izbornoj komisiji. Niko nije nikakvu primetbu. Kako onda kažu da su, ne znam, loši izbori kad njihovi članovi biračkih odbora nisu unijeli apsolutno ništa. Ne razumem šta hoće, ali... Jedna od primetbi, vi ste malo pre pominjali medije, se odnosi na prisustvo u emisijama sa nacionalnom pokrivenošću. Misli se prethodno na RTS i Pink. Što se tiče RTS-a, moram da kažem da je to potpuna i notorna laža, jer je Radio televizija Srbije, ako imate sada već kao prvu opozicionu televizijsku stanicu ovu Novu S, pa druga neka im bude N1, treća je Radio televizija Srbije. Znači, to je ultra opozicijona televizijska stanica, ne znam šta se oni žale i zašto su uopšte upadali u Radio televiziju Srbije. Jedna od primetbi, ja se izvinjam što prekidam, da je 80% zastupljen bio predsednik Aleksandar Vučić. A ja se izvinjam što Aleksandar Vučić toliko radi u ovoj državi, zamislite, otvara fabrike,
sastaje se sa izuzetno važnim ličnostima, svetskim političarima. Ja se izvinjam što zamislite, red je elementarni da Radio Televizija Srbije o takvim aktivnostima izvesti. Sad oni bi da ukinu, kako su oni to nazvali, funkcionersku kampanju. Pa ne može bude funkcionerska kampanja ako predsednik Republike se recimo sastaje sa Putinom, ako otvara fabriku nekih velikih investitora koji su ovde došli. Pa to je normalna stvar, valjda da Radio Televizija Srbije izvesti. Sve ostalo, evo ja pristajem da Srpske napredne stranke uopšte nema na RTS-u tokom izborne kampanje. Molim, evo, RTS da nas uopšte ne zove. A što se tiče drugih televizija, recimo televizije Pink, prvo, toj televiziji su oni dali frekvenciju. Drugo, kada su silovali javnost preko te iste televizije, a podsjetiću vas, sve, nisu se gadili ni ona Tanja Jordović, ni Olivera Kovačević, ni niko živ se tad nije gadio da radi na toj televiziji, ni Tatjana Vojtehovski, ni Branislav Lečić da vodi kviz, i to u kome kao glavnu nagradu u nagradnoj igri dodeljuje radno mesto, jer valjda se tad u njihovo vreme radno mesto jedino moglo da dobije preko televizijskog kviza, nije moglo drugačije, tad im nije smeto Pink. E sad pazite, vi izbacujete televiziju Pink sa konferencije za štampu. Izbacujete Srpski telegraf, Alo, Informer, Studio B. Nazivate njihove novinarke kurvama. Kažete im da to nisu mediji. I vi očekujete da se oni normalno ponašaju prema vama. Pa čekajte, evo vid, zamislite da sad idete na konferenciju za štampu i recimo da vas tamo izbace. Kako biste se vi ponašali prema njima? Pa ja da sam vlasnik nekog medija i da moje novinare neko izbaci iz konferencije za štampu, pa ja bi 24 časa vodio kampanju protiv njega. Dok se ne opameti da to nije normalno da radiš. I nemaš pravo da novinarke nazivaš kurvama. Znate li koliko puta je meni došlo da kažem pa šta ovaj N1, šta oni radi? Pa nemate pravo to da uradite. Dužni ste da im odgovorite na pitanje. To je odlika pravih političara i onih ljudi koji na ozbiljan način žele da se bave im poslom. Nemate pravo, kažete, neću da te pustim na konferenciju, izađi napolje, ti nisi mediji. To je glupo i naravno da su oni izazvali gnev kod tih televizija i kod tih medija, da je naravno da se sad tamo može da vidi jedna izrazita kampanja protiv njih, zato što se ponaša kao divljaci. Za to vreme i vi imate jednu emisiju, da li ste vi pozivali? Jesu. Da li vam se neko odazvao? Ne, nikada se nisu želi da odazovu. Zašto li ste imali objašnjenje? Moram priznam, iz opozicije dolazio Miloš Jovanović iz Demokratske stranke Srbije. Dolazili su radikali, dolazio je član glavnog odbora Demokratske stranke Aleksandar Dikić, on je pristojan momak, on ima svoju emisiju na KTV u Zrenjaninu i on voli da vodi dijalog i došao je, svaka mu čast, ali niko drugi nije želeo da dođe, obrazloženje nekim od njih je bilo da će ih neko karakterisati da su oni Vučićevci. Sa šta da radim njima? Znači, evo vam prostor, znači ja sam spreman u svojoj emisiji da svih tih pola sata, koliko ima za gosta, da ja ćutim. Evo, kažite 30 minuta šta god želite. Čak sam spreman da idem dotle. Da ne uključujem uopšte gledalce, ono, onaj prvi deo emisije što imam, nego sat vremena samo njima da dam da oni pričaju. Evo, dođite, ljudi, kažite. Jedino ko ne može da gostuje, ali to govorim trenutno, to je Boško Obradović, zato što se jednom prilikom jako loše izrazio u mojoj emisiji, dok se ne izvini za tako nešto, ne može da gostuje. Kad se izvini, kaže, ja se izvinjavam, želim da dođem, dođi, brate mili, evo ti sat vremena, kaži šta god želiš. Kad pominjate Boška Obradovića posle ovog upada na RTS, čini mi se kao da se on nešto nametnuo kao vođa opozicije ili ovih protesta. Pa ne, on ide, on očigledno ide da osvoji biračko telo onih ekstremno blesavih likova koji osim patološke mržnje prema Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci nema ništa drugo. I on se tu jako lepo etablirao, nametnuo i tu nema problema. Ali to nije normalno ponašanje. Znate, vi ćete s takvom politikom uvijek doći možda do nekog cenzusa, a možda, pošto je sve normalnija zemlja, ljudi gledaju kako da zarade, kako da im neko ne ugrozi stabilnost u zemlji. Ljudi traže pre svega u svim istraživanjima, kad gledate, prvo što traže političku stabilnost. Zato što znaju ljudi da svaka politička nestabilnost smanjuje vam šansu da imate zaposlenje, smanjuje vam šansu da mladi ovde ostaju. I oni baš u Savezu za Srbiju masovno vide ljude koji će izazvati političku nestabilnost. Boško Obradović očigledno puca na to biračko telo potpunih ekstrema i tu se negde nameće kao najhrabriji, kao najluđi, kako god hoćete. I to je već njegov problem, ali očigledno je to Đilasu mnogo veći problem, zato što on se do sada uvek deklarisao kao neki navodno pristojan političar, čovek koji prilazi građanima, njega je Boško Obradović sada potpuno nadmašio, nametnu mu se da je on lider njemu,
I kao što vidite sada Đilas otprilike je otišao već u tu krajnost da spada u ove ekstremiste koje Obradović suštinski predvodi. Za to vreme one učestvuju u radu Skupštine, poslanici? Ne, učestvuju u podizanju plata i dnevnice. To učestvuju. Ali u radu Skupštine ne, to ne učestvuju. Dođu nekada na neku sednicu odbora, prave cirkus, onda mi je jasno kako vršite bojkot, ako je bojkot, onda ne dolazite uopšte. Znači, nemojte da to radite. Ali, znate, kao što svaki njihov potez politički uglavnom nesuvisli, tako i ovo. Mislim, Dragoljub Mićunović im jako lepo to objasnio. Ne postoji gluplja stvar od bojkota parlamenta. Znači, gluplja stvar i takav idiotizam, to zaista je neprevaziđeno. Pre protesta u Beogradu 13. marta Srpska napredna stranka najavila je mitinge za Novi Sad, čini mi se 11. i 19. u Beogradu. Tako je, 11. smo u Novom Sadu, bit će ogroman broj ljudi, pretpostavljam. I tu su želili da izazovu sukob, zato što su posle nas prijavili svoj skup. Valjda oni misle da jedino oni smeju petkom da šetaju, ne sme drugi niko da gradom ide, ali mi smo odgovorni ljudi i nismo želeli da izađemo njima u susret da se izaziva sukob, pomerili smo za dan ranije, jer smatramo da Srbija mora da bude jedna mirna zemlja, nikako da bude zemlja nasilja. A što se tiče 19. aprila, mi pozivamo građane da dođu porodično. Ja ću sada naravno vas zamoliti, pošto je to upravo najveći problem, a to je nasilje koje se sprovodi i nad ženama, na svima. Ja molim ljude, upravo zbog ovoga, da kažemo stop nasilju, da ljudi dođu masovno na naš miting, a to opet sa druge strane, moram da je malo nam je i, opa, da, upravo je ovo ključno, a to je da bismo se izborili za pristojnu Srbiju. I zato molimo ljude da dođu masovno na naš skup. To će biti tema. Naravno. Koga očekujemo na mitingu? Očekujem pre svega građane. Ja nikad nisam volao to ko će da govori, svakako će govoriti predsednik Republike, tu nema dileme, pretpostavljam i predsednica vlade, ali ono što je ključno, ono što je najbitnije, što je najvažnije, a to je da građani pre svega dođu i da porodično izraze negodovanje na sve ovo što se dešava i da zatražimo da država obezbedi pre svega jednu pristojnu, normalnu Srbiju, Srbiju koja će razgovarati o ekonomiji, o dovođenju investicija, o fabrikama, o zaposlenju, a ne da gledamo ludake koji svoje političke ambicije i frustracije leče tako što napadaju žene, upadaju u radio televiziju Srbije, dolaze da okružuju predsedništvo, idu kamionom na policijske kordone, to zaista ne želimo da više vidimo u Srbiji. Toliko o protestima. Ja bih vas zamolila da prokomentarišemo i vest koja nas je jutro zatekla, to je da je Tači raspisao vanredne izbore na severu Kosova i Metohije za predsednike opština za 4. Za 4 opštine, da. Pa ja mislim da se radi koordinirano i sa ovim protestima. To uopšte nije isključeno jedno drugo. Zato što baš u momentima kada se sve to odvija na Kosovu i Metohiji, namerno nas neko iznutra pokušava da slabi i da nam odvrati pažnju na to. To je nova provokacija, još jedna u nizu. Naravno, sad treba vidjeti kako reagovati, biti mudar. Ali, očigledno, Hašim Tači, zapravo čitao šiptarsko rukovodstvo, po nalogu oni koji im savjetuju da takve stvari čine, pokušavaju donesu seme razdora među Srbe. Zato što će se uvek javiti sad neko u koriku, recimo, Srbija stane iza naroda koji traži, inače da budem potpuno iskren, masovno traži da bojkote tamo te izbore. Ali treba biti mudran pa odlučiti na najbolji način kako i šta raditi. Ali međutim, ako se desi da se bojkote, uvijek će se javiti tamo nekakvi Srbi koji nemaju nikakvu tamo podršku, ali nek izađe 5% ljudi i oni će reći evo, to su građani Srbije, odnosno građani sa severa Kosova i Metohije izabrali, govorim kako bi to šiptari protumačili, i kaže evo, ovo su novi predsednici opštine. A to su suštinski bili uzurpatori. Tako da trebalo bi razmisliti kako reagovati, ali svakako to je još jedna u nizu provokacija. Najgora je stvar, ono po meni, što vrlo malo je praćeno našim medijima, to što je britanski Foreign Office proglasio sever Kosova i Metohije delom kojim haraju kriminalne bande, ili kako su već to nazvali, i pozvali su svoje građane da tamo ne idu, zato što time dajete legitimitet šiptarskoj policiji da izvrši upad, i da na kraju krajeva pod izgovorom borbe protiv kriminala kažu evo sad smo upali tu da bi rešili taj kriminal. I užasno mi je kad gledam da te ljude na severu Kosova i Metohije na jednak način kriminalizuje Rada Trajković sa sve Đilasom, Jeremićem, Obradovićem i ostalima, kao što to rade Tači i Haradine, posebno evo sad vidimo i britanski Foreign Office.
I to vam je jasno da iz iste kuhinje se sve piše. Da, prave odluke da li će Srbi da učestvuju na ovim izborima. Predsednik Srpske liste Igor Sinić je rekao da pre svega slede konsultacije u vladi, naravno, i sa predsednikom. Što je i logično i što je normalno. Znači, morate da se konsultujete sa predsednikom Republike i da vidimo kako u našoj južnoj pokrajini da odreagujemo na ovu provokaciju. Za to vreme takse su još uvek na snazi, ne povlače se uprko svim pritiscima. Pa ne znam koliko su jaki ti pritisci. Da, Tači je čak i javno rekao da je američki vojnik. Ne krije tu podršku Americi. Što je vrlo lako zanimljivo, da on kaže ja sam vojnik na terenu, čak sprečava ruski uticaj, a ruski uticaj je Srbija. Tako da, sad vam kažem, mislim. Strašno je kada neko ko glumi državu prizna da zapravo nema ni svoju spoljnu politiku, nju vode Amerikanci, da je on njihov vojnik, onda to nije država, to je banana država. Tako da, dobro je da Haradina i priznaje da oni nisu država, jer da jesu, imali bi samostalnu politiku. No, kako god, oni jesu u naručju upravo te sile koje ste naveli, oni su njihovo čedo, ona ih ljulja, kao što to radi Velika Britanija. Postoje sada tu neke male razlike u shvatanju oko Kosova i Metohije, kako tu imala bivša administracija, kako tu ima sadašnja američka administracija, ali generalno, nerealno očekivati će oni ikada zatražiti povlačenje priznanja nezavisnosti Kosova. Protesti u Srbiji gurnuli su u drugi plan, bilo je malo reči o vanrednim izborima u Srbiji. Pa, a sad pitanje koliko su tu i vanredni, ako ćemo iskreni da budemo, jer već sledeće godine negde do maja mora da budu redovni. Tako da mi ulazimo već polako u neku redovnu proceduru, ali u redu, da. Ako bi bili sad, formalno bi bili svakako vanredni. Pa ne isključujem, zašto, evo, da vidimo za koga to Srbija glasa. Znači, ako su oni tako snažni, jaki, narod ih podržava, već ne znam šta, ljudi... Da li bi oni možda bili rešenje za proteste koji su trenutno na ulicama? Pa ne, pazite, oni kao nešto najavljaju da će da bojkotuju, nek bojkotuju, uopšte ne uzbuđujemo oko toga. Jedino gluplje od bojkota parlament ima bojkot izbora, znači to je još gluplje. Ali, kako god, izbori se raspisuju zbog građana, a ne zbog političkih stranaka. Političke stranke postoje da bi učestvovali na izborima. Nećeš da učestvuješ, pa šta je da ti radim, ima ko hoće. Tako da, ne uzbuđuje me uopšte to što oni neće da izađu na izbore. Njihova volja, bit će mi drago da izađu jer će izgubiti, ubeđen sam. Ako neće da izađu, ne moraju. Evo im fino, nek šetaju dalje i šta da radim, to je to. Kada pričamo o izborima, Srpsku naprednu stranku očekuju i stranački izbori u septembru, ja mislim. Tako je, tako je. Pa dobro, to ćemo na jedan fin i demokratski način da izaberemo rukovodstvo stranke. Ima tu i dosta nekih želja za promenama i posebno u samom rukovodstvu, u predsjedništvu. Nisam siguran da će bilo ko od nas se složiti sa željom Aleksandra Vučića da on ne bude više predsjednik stranke, ali hajde da sačekamo kada budu stranački izbori. Dosta reči bilo o pomlađivanju kadra u stranci. Što je normalno. Znate, velike kompanije, evo Coca-Cola je najbolji primjer, na dve godine menjaju svoje menadžmente. Zašto da ne? Mladi ljudi, nove ideje, uvek morate neku inventivnost da imate, tako da nemam ništa protiv da dođe do toga. Vi ste pre nekih mesec dana prilikom presude Radovanu Karadžiću imali jednu izjavu koja je izazvala dosta pažnje u medijima, nazivali su je čak i skandalozno. A šta sam to skandalozno rekao? A vi ste podržali, da. Podržao sam Radovana Karadžića. Pa kažem, što se većina... Pa nema tu šta da kažem, pa ne znam koja je većina, imate većina možda u Sarajevu i svakako većina od ovih što šetaju, nemam ništa protiv. Mislila sam na većinu Srbije, da je apsolutno bila... A većina Srbije, većina Srbije mi je čestitala. Jest. I naravno, ja ne mogu da to sakrijem, bilo bi jako glupo. Zašto? Zato što, znate, u teškim momentima za srpski narod, taj čovek se našao na njegovom čelu. A izvinite, kako to mislite da ne pohvalim takav gest? Mogu je da nastavi negde da radi svoj posao psihijatra i da uživa negde. Ne, on se ipak opredelio da povede ispred Srpske demokratske stranke tada srpski narod, stao je hrabro na njegovo čelo, prihvatio se uloge vođe naroda. Narod ga je birao, mislim, dva puta koliko u Republici Srpskoj. Pa izvinite, stvorio je tu Republiku Srpsku na neki način, zajedno sa svojim narodom, naravno. Kako da ne bude heroj, ne razumem. Jeste heroj za srpski narod i to ne možete se izbriše nikako,
A ovo sve što mu nabacuju, vi same presude ste mogli da vidite, to je na svinjarija najobičnija i da... Ja sam inače ponosan što je Luka Karadžić, njegov brat, da je on naš član i da generalno porodica Karadžić najvećim delom, znači, podržava Srpsku naprednu stranku, tako da ne bi tu imao šta više da dodam. A sad ovi što se bune, što sam ja to rekao, jer to njihov problem je pravo legitimno, samo bih volio da kad razgovaraju na tu temu, da budu krajnje ozbiljni. Vidio sam pre neki dan jednog opozicijnog poslanika, mada sam neki kao samostalni poslanik, viš, ili bio je u dosta, bilo sam, mada ne mogu da ih pohvatam. I on je napisao na Twitteru kako je to godišnjica, 27 godina, nekoliko je prošlo, od dana kada je počela blokada Sarajeva. Ti ne možete prosto da verujete da čovjek koji je narodni poslanik u Skupštini Srbije lupi takvu glupost. I bukvalno ide u prilog onima koji stalno pričaju kako je to bila nekakva blokada Sarajeva. Ne znam šta, ljudi kogo zna išto o Sarajevskom ratištu tada, zna da su zapravo srpski položaji bili u blokadi, imali su samo jedan izlaz, a to je vamo prema Trebeviću na Pale da se ode, ali je suštinski srpski narod tokom rata u Sarajevu bio i u centralnim opštinama, i na Grbavici, i ovamo na Vracama, i Novom Sarajevu, i Liđi, i Lijašu, već da to je ovamo malo na periferiji, ali tu su ljudi ginuli svaki dan su trpeli granate, nisu takođe mogli nigde da izađu. Onaj tamo koji ne zna živeo na Vogošći ili od koje mora sveta da zobiđe čitav krug pa da bi izašao ovamo negde na Trebević. I to su sve bili okruženi muslimanskim položajima. Pa ja ne razumijem kako je sad to, imamo takvu empatiju, ja inače žalim što je uopšte došlo ikada do sukoba između Srba i Bošnjaka, to je potpuno sumano trat bio, ali kad već govorimo o tome, dajmo da govorimo o činjenicama. Sve te dane su srpski položaj takođe bili u okruženju i niste mogli nigde da izađete. Prema tome, ne mogu da shvatim da neko u Srbiji može da napiše takvu glupost o blokadi Sarajeva. Tako da, izvinite što eto imam pravo na svoje mišljenje i možda će mi ne znam ko sad sve osuditi, ali dajte da pričamo ljudi o činjenicama, ne da lupetamo gluposti i da našem narodu nabacujemo neke stvari koje zaista nemaju nikakve veze sa istinom. Vi ste pre godinu dana otprilike bili gost ovde u našem studiju. Za tih godinu dana kako ste zadovoljni radom vaše stranke i opštinskim odborom, ajde da kažem, u Aranđelovcu? Pa zadovoljan jesam. Ja vidim da zaista postoji posvećenost i da se ovdje više investicija dovede i da se ljudi zaposluju, jer Aranđelovac je opština, da budemo potpuno iskreni, koja je neki način dobrostojeća opština, odnosno ljudi uglavnom imaju posao i lepo zarađuju i drago mi da ste čak i postali dobra turistička atrakcija. Vidimo ovde malo pa se apartmani neki zidaju, pa ljudi hoće dođe ovde na odmor i da kupe nešto i to je jako dobro. To je pokazatelj čim vidite da se negde nešto gradi, da vidite da ljudi negde nešto zidaju. Znači da postoji obrt kapitala, da negde ljudi imaju mogućnost da nešto kupe. Tako da sam veoma zadovoljan i vidim da ljudi su jako besni što neko pokuša ovako da izazove političku nestabilnost u zemlji, kao što ima ovaj primjer danas, jer upravo ono sve što smo radili, zaposlili ljude, doveli fabrike, pripremaju se neke nove investicije, da to neko će prekinuti. To ljudi neće i ne žele da prihvate. I ljudi jednostavno, hajde sad bit ću i tu iskren, ja iskreno žalim, najiskrenije žalim, što mi nemamo neku bolju opoziciju od ove. Jer svakoj državi je potrebna opozicija. Potrebna je kvalitetna opozicija koja će možda jednog dana preuzeti vlast time što će imati neke ideje, program i reći ovo vam ljudi ne valja, mi imamo bolje. Međutim, mi nemamo opoziciju. Ovo je potpuno nenormalno ponašanje. Vi njih da pitate ljudi zašto ste vi. Evo kažete recimo ne valja, ne znam, Beograd na vodi. Dobro, šta biste vi u Beogradu to napravili? Ne valja vam gondola. Ajde, šta biste vi umesto gondola? Ne, vi imate samo mržnju i jedino što vam nude je lustracija. Oni će da lustriraju. A pritom, baš su oni najveći kandidati za lustraciju. Evo taj Lečić, recimo, koji je najavljen na stalnu lustraciju, pa on je pogasio Toki medije dok je bio ministar kulture. Pa on je, ako se neko kvalifikuo za lustraciju, to je Branislav Lečić. Ali to samo idioti mogu da najavljaju da će nekom da zabranju javni život, da nećemo omogućiti da radi. Ljudi, pa nije ovo 46. godina kada je OZNA hrupila, ono su 44. pre svega kada su hrupili u Beogradi i svakoga kojem je bio malo sumnjiv, kako je major Trešnić govorio, odmah su ubijali. Nije vam bre to taj period. Dajte ovo je na normalan, civilizovan svet. Da ste ludi da najavljujete takve gluposti, da nekom zabranjujete javni život, da ćete hapsiti iz čista mira, da ćete oduzimati frekvencije. Pazite dok to ide. Oni će nekom da oduzmu frekvenciju.
taj sistem krajnje onako oznaškog, pa ako ćete posle i udbaškog razmišljanja, koji oni imaju negde, to, pravo da kažem, ne vodi nikuda. Gospodine Đukanoviću, ostaje mi da se zahvalim na vašem gostovanju. Hvala vama. Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji i ostanite uz naš program.